Rekao, kako? Pa svi smo osumnjičeni, znaš, svi spadamo u taj opis. Opis je precizniji od fotorobota. Znaš, ovi koji su to napravili, kad to doma slušaju, idu ono, pa to smo mi, jebo, znaš, znaju ko smo, znaš. Ja sam otišao u krivom smjeru poslije pljačke, nisam znao kud idemo. Ne, ali super mi je, obožavam kad na dnevniku dođe ta neka portparol i onda dođe, kaže, pretragom stana tog i tog pronađena je tolika količina droge, toliko i toliko komada oružja i streljiva, tolika količina novca i digitalna vaga. Rekao, sjedim doma i gledam, jebote, imam i ja digitalnu vagu, znaš, mislim, nisam ni znao da je to ilegalno, jebote, sad ispečem